Avram, prvi deo, putovanje. Terah nam seinen Sohn Abram. Uze Tara sina svojega Avrama i Lota, sina Aranova, unuka svojega, i Saru, snahu svoju, ženu Avrama, sina svojega, i pođoše zajedno iz Ura Haldejskoga da idu u zemlju Hanansku i dođoše do Harana i onde se nastaniše. Als sie aber nach Haran kamen, siedelten sie sich dort an. Die Lebzeit Terachs betrug 205 Jahre. I požive Tara svega 205 godina i umre Tara u Haranu. I reče Gospod Avramu, idi iz zemlje svoje i od roda svojega i iz doma oca svojega u zemlju koju ću ti ja pokazati. I učinit ću od tebe veliki narod i blagoslavit ću te i ime tvoje proslavit ću i ti ćeš biti blagoslov. Blagoslovit ću one koji tebe uzblagosiljaju i prokleću one koji tebe usproklinju. I u tebi će biti blagoslovena sva plemena na zemlji. Tada pođe Avram kao što mu kaza Gospod i s njim pođe Lot. A beše Avramu 75 godina kad pođe iz Harana. I prođe Avram tu zemlju do mesta Sihema i do ravnice Moreške. Die Kanaaniter waren damals im Land. A u toj zemlji bijahu tada Hananeji. Abram wanderte nach Kanaan aus. Posle otide odande na brdo koje je prema istoku od vetilja i onde razape šator svoj. Te mu vetilj beše sa zapada, a gaj s istoka. I onde načini Gospodu žrtvenik i prizva ime Gospodnje. Dann zog Abram immer weiter dem Negev. Odande otide Avram dalje idući na jug. Über das Land kam eine Hungersnot. Ali nasta glad u onoj zemlji.
Da zog Abram nach Egipten hinab. Avram siđe u Misir da se onda skloni, jer glad beše velika u onoj zemlji. A kad se približi da već uđe u Misir, reče Sari ženi svojoj: Gle, znam da si žena lepa u licu. Zato kad te vide Misirci, reći će: ovo mu je žena, pa će me ubiti, a tebe će ostaviti u životu. Nego hajde kaži da si mi sestra, te će meni biti dobro tebe radi i ostaću u životu uz tebe. I kad dođe Avram u Misir, videše Misirci ženu da je vrlo lepa. I videše je knezovi faraonovi i hvališe je pred faraonom. I uzeše Saru u dvor faraonov. Faraon činjaše dobro Avramu, Sare radi, te imaše ovaca i goveda i magaraca i sluga i sluškinja i magaraca i kamila.
Ali Gospod pusti velika zla na faraona i na dom njegov radi Sare, žene Avramove. Tada dozva faraon Avrama i reče mu: zašto si kazao sestra mi je, te je uzek za ženu? Sad eto ti žene, uzmi je pa idi. Nem si und geh. Ine ishtecha. Kach. I zapovedi faraon ljudima zanj, te ga ispratiše i ženu njegovu i što god imaše. Tako otide Avram iz Misira gore na jug. On i žena mu i sve što imaše, također i Lot s njim. A beše Avram vrlo bogat stokom, srebrom i zlatom. I iđaše svojim putevima od juga sve do Vetilja, do mesta gde mu prvo bijaše šator između Vetilja i Gaja. Do mesta gde prije beše načinio žrtvenik i onde prizva Avram ime Gospodnje. A i Lot, koji iđaše sa Avramom, imaše ovaca i goveda i šatora. I zemlja ne mogaše ih nositi zajedno, jer blago njihovo bijaše veliko da ne mogahu živjeti zajedno. I bijaše svađe među pastirima Avramove stoke i pastirima Lotove stoke. Avram reče Lotu: nemoj da se svađamo ja i ti, ni moji pastiri i tvoji pastiri, jer smo braća. Nije li ti otvorena cela zemlja? Odeli se od mene. Ako ćeš ti na levo, ja ću na desno. Ako li ćeš ti na desno, ja ću na levo. Tada Lot podiže oči svoje i sagleda svu ravnicu Jordansku, kako celu natapaše reka. Beše kao vrt Gospodnji, kao zemlja Misirska, sve do Zagora prije nego Gospod zatr Sodom i Gomor. I Lot izabra sebi svu ravnicu Jordansku. I otide Lot na istok i razdeliše se jedan od drugoga. A Gospod reče Avramu, pošto se Lot odveli od njega: podigni sada oči svoje pa pogledaj s mesta gde si, na sever i na jug i na istok i na zapad. Jer svu zemlju što vidiš, tebi ću dati i semenu tvojemu do veka. I učinit ću da semena tvojega bude kao praha na zemlji. Ako ko uzmože izbrojati prah na zemlji, moći će izbrojati i seme tvoje.
Abraham wird auch deine Nachkommen zählen können. Mach dich auf. Ustani i prolazi tu zemlju u dužinu i u širinu, jer ću je tebi dati.